nikad se nisam snimila ovako. U zadnje vrijeme često dobijam komentare zašto ne snimam sebe. Velikog razloga zaista nemam. Ajde da kažem da su to trudnički hormoni. Nekad jednostavno imam, ajde da kažem, nekih briga, nekih razmišljanja, šta ja znam. I tako jednostavno volim da uzmem videa i da snimam neke one lagane videe bez sad... Ne znam objasniti, jednostavno uživam u videima koje sam predstavljala zadnji, ajde da kažem, mjesec i pol dana. Videi koji idu lagano, a u suštini sad se zaista dosta brže umorim. Tako da čisto imam ono, kad pričam. Tako da jednostavno šutim, odmaram mozak, snimam. Ali evo danas sam ustala raspoložena i za ovu vrstu. Tako da kada me pitate u komentarima, zaista nema ništa konkretno da ja vam mogu reći i zato se ne snimam. Jednostavno možda taj dan nisam bila raspoložena, danas evo jesam. Ne kao da ću uvijek snimati ovakva ili onakva videa. Ja sam generalno tip vaga. Stalno nešto vagam pa se predomislim. Ne mogu vam sad reći snimat ću samo takav video ili samo ovakav video, već jednostavno sve do mog raspoloženja. I evo, u jednom od videa sam vam snimala da imam trepuškice, da sam prvi put nadogradila i zaista je super jer ja se sad slabo šminkam. Možda sam tu malo rumenila ili nešto, ali evo danas imamo fashion party. Ja se neću ništa puno sada tu šminkati. Iza mene vam staje okviri sa posterima. Realno svaki poster svoju priču vodi. Narušila sam ih za interneta, koštali su neki 12,5 eura 30 koštalo. Ja sam mislila da će doći neki bez veze, ali mogu da prođu, samo moram ih fiksirati. Fino zalijepiti. Ovako su jednostavno bili ok kad sam tek stavila. I onda iz dana u dan su krenuli da se puštaju. Pa ću vam kasnije snimiti i pokazati jer svejedno moram povaditi to da fiksiram. Da staje fino. Meni realno za šminku sada treba nekih 10 minuta. Ja vam stavim samo malo tu ajde za podočnjak, malo za konture. Jer ja generalno imam kratke trepuškice. I otkako sam stavila ove vještačke, ja se ne bakćem oko trepuša, tako da... Mada zaista već je čak možda i 4. sedmica i pola je otpalo. Trebala sam još prošli vikend ići, ali nismo bili kući. Ovdje na ovom mogu se primijeti najviše to naprijed da je otpalo. Ali je zaista praktično. Bila sam neću kao nikad, šta će mi to? I onda ajde da probam i kad sam probala, realno prejednostavno je, prelako je, uvijek izgledate kao našminkano, ali nešto u mjeri. Jer sam prošli put stavila kao malo jače, pa ću sad reći kad bude to popravljala ponovo. Da mi stavi nešto između prvi put, jer prvi put mi je bilo baš lagano. Htjela sam da se ne šokiram same sebe. A drugi put sam rekla, ajde daj bježi, nema veze. Ali mi je bilo, teško sam se navikla, bile su mi teške oči, malo mi iskreno smetalo. Ja sam vam više jednako tip za neke jednostavnije stvari. Tako da će ovaj put reći samo tu nešto između da mi uradi. Trenutno imam i manu tu što se zadišem, tako da izvinite. Pogotovo kada sjedim, stomak mi već sad baš ga ima. Tako da se dosta brže zadišem nego inače, pa mi je zato jednostavnije recimo kad sebe ne snimam jer snimim video i kad samo dodajem glas mogu polako prvo sebi iskreno napišem šta ću reći da se ne zamaram i onda to jednostavno polako radi. Definitivno je došao period kada volim da šutim. Uživam u tišini. Uživaj, Eli, u tišini dok možeš. Kupila sam sa interneta ovo rumenilo.
jer sam vidjela da svi reklamišu ovo. Od meni je nešto, razmilja mi se brzo. Na početku sam bila oduševljena, ali vremenom sam skontala da mi se kao brzo tu razmilja sve. Tako ja to bez ogledala pa... da otvorim ogledalo da vidim na što ću da ličim kada izađem van. Za obrve. Kod mene sam generalno puder obrve, samo se prekriju puderom, pa jednostavno dodam boje na njih. Ja ću tu dodati samo malo bronzera. Obrve sam ofarbala. Trepušit ću još samo malo da počešljam. Da, dodam usta. Ja sam imam malo tamniju olovku i dodam, u zadnje vrijeme dodam ovaj kao pink sjaj i on definitivno za mene broj 1 jer ono, jedi pi, on je čitav dan na osnovu. Ja vam te neki višak uvijek malo sklonim, pogotovo što je dan da to nije sad nešto pretjerano. I eto, kao suštini, to je kao to, malo sam samo nabacila, znači puder, trepuškice su tu. Definitivno je lakše živjeti sa njima. Spremna sam. Ok, htjela sam već dosta više snimati, ali nisam uspjela. Iz razloga što smo otišli na taj fasching. Ja sam pustila Darija da se igra, a ja sam stajala u redu sigurno neki 2,5 sata sve ukupno. Preko 50 minuta sam stajala za to ocrtavanje na licu tijela iz Pajdija, jer su bila kao ta 3 štanda. Jedno fazon žene tu boje lice, pravi tetovaže, i bio je jedan štand s balonima. I onda sam na kraju čekala preko sat i po na štandu za balone da dođem na red. Katastrofa, mogu vam reći da sam bila sva otrnula. Noge su mi bilo otekle jer sad je ta voda i sve nešto malo krene. Ovo pred kraj trudnoće kada više stajim, znači katastrofa. Htjela sam ići malo po trgovinama, ali sam bila fazon, ok, ne, nema šanse, odlazim kući. Na kraju je Meša malo svratio, tako da smo jeli. Ja sam ga zamolila da ode s Darijem kući, da ja mogu sama otići samo uzeti par sitnica koji mi treba, što sam zamislila danas. Želim da napravim kolačić koji oni voli da jedu, a to je kolačić sa jagodama. I u Lidlu sam našla ovu preslatku gajbicu jagoda. Mogu vam reći da baš lijepo mirišu. Tako su dobre. Snimala sam vam jednom čitav recept ovog kolača i ovo kolač je nešto čega su oni uželi. Pa da vam usput pokažem. Ajde malo još što sam uzela. Jao, žene moje, jaj, sagrijanje sada. Kupila sam ovaj hljeb koji se peče. Njega koristimo samo zaista ako se nekad potrefi da nam je mrsko otići ujutro po frišak hljeb za vikend ili nešto. I tako da ja fino njega izvadim i ispečem. Ima i ti semel, ali nama je baš najbolji ovaj. On je pokazao nekih kockica. Zatim makarone. Ovi mali, sitni, one najslađe. Mascarpone treba mi za kolač. Ja sam uzela 2 i ubacim 2 jer jednog realno nema ništa, ispadne mal kolač. I jabukica. Sam se umorila od jutro dok se par put sagrim, tako da ne zamjerite na nekad mom disan jer zaista je luk sitni sušeni. Sad se kako možete vidjeti.
Meša voli to da jede kad pravi neki hot dogiće ili tako nešto. I ja znam da negdje imam. Zadnji put kad smo pravili hot dogove, ja sam bila u fazonu Meša, ja znam da tu imam u kući, ali ja to ne mogu da nađem. I ja to još uvijek nisam našla, tako da možda u suštini nisam uzela. Kupila sam salatu, ali mi je žao zato što sam na kasi vidjela da je već krenula da trupne, a nisam bila raspoložena da idem da je vraćam, da mijenjam zadrugu. Noge su mi definitivno bile u minus fazi. Zatim sam uzela piškote, šlagovers. Prvi put sam vidjela da u Lidlu imaju bosanski suđuk i bio je snižen. Sa nekih 8 na... evo ga. Sa 8 na 6 eura, tako da Dari voli pomalo da jede. Volim i ja, volimo i mi, pa tako da sam uzela putem tost, putem šunka, pizza od paradajza i mozzarelli. Ja odozgo sam ostavila nama neku salamu što volimo mi da jedemo. Kafice. Šta da radim bez njih? I još jedan mascarpone. I krastavice. Vidjela sam u Lidlu da su došle ovi male i krastavice koje se uzimaju ovako, jer inače su ovdje oni neki veliki kao krastavice, šta ja znam. Ja iskreno u životu nisam vidjela takvu vrstu krastavica dok nisam došla živjeti ovdje. I tako da nema uvijek, ima možda u nekim trgovinama tipa Bila Plus, šta ja znam, ali meni to nije na ruci, ja tamo ne idem zaista često. Lidl mi je tu usput. I tako da kad sam vidjela bilo mi je zaista drago. Uzela sam 2. Kajmak. Ovaj kao s manje masnoće. Sokići. Mi volimo ove sokove ovako za doručak da pijemo. Jednostavno ukusni su nam. I ne zoomira dobro. Vanila šećer. I da. Ovo čudo nam treba za kolače. To je šlan krema. I u vreći ostali par sitnica isti što sam kupila duplo. I ajde sad da napravim kolač, pa sam obećala Dariju kada napravim kolač, jer za njega realno treba neki, ajde da kažem, pola sata, da ću ga odvesti da hrani ribe. Blizu nas ima jedna kao štala, ili kako da kažem, dio gdje drži konje. I tu stanimo s autom, malo pogledamo konje i odmah ima rijeka. I u rijeci ima jedno proširenje koji je puno ribica, tih mali. I tu mi je idea dala sve krve, jer ona isto hrani ribe. Ja u suštini sada kada imam zaista vremena, iz starog hljeba malo to nakupimo i njemu je zabavno, a radimo i nešto dobro, hranimo ribice. Ja ću ovdje da ostavim sve što mi treba za kolača. A ostalo ću to posklanjam. Za šećer, to mi ne treba. Mamma, cambio no. No sé,
Ovo, ljubav, mama mora prvo očistiti jagode. Daj mi veliku jagodu. Veliku jagodu treba. Izvoli. Su dobre ljubavi? Jesu. Još jednu veliku, čekaj mama sipi. Ovo je ljubav za kolače, sad što mama dati. Izvoli, ajde izaber se. Ima puno velike. Puno veliki. I eto kako kolač je napravljen, od jagodica sam napravila kao fazon, sad da se vidi ovako s ove strane, kao fazon srca. Dar i ja smo došli da vidimo, odnosno nahranimo ribice. Pa ću za večer da napravim kuhovanu piletinu i piru, jer Meša to voli. Moram do trgovine. Mama, buka je tamo kunjo jaje. Ima kunjo jaje. Tamo na drugu. Pazi da auto. Uvijek si ješa nogu. Eto i toga. A ja sam lijepo oči. Lijepo oči ima. Baš je lijep. Ja ti da sam. Gdje su vi? Ono tamo, vidi kolike su duše. Meša je tip osobe koji bi govori da mu ništa ne treba. Tako da nisam znala... Nije tebi, ocu. Ja tako da nisam znala što da mu uzmem, pa mislim da je ovo super stvar. Zato što on voli ovako da pije ovo. Isprobat ću sa njim. Dođe ta kao soda. Ja, ljubi! Pa nije ovo tebi. Mi smo pokušali da napravimo sok i mogu vam reći da je super. Sad ja ne znam, nisam čitala kakve su kalorije. 100 ml evo 16 kalorija. Ja sam dodala sasvim malo, iako je nacrtan kao čep da ide
Ja sam dodala malo samo da probamo. Ovo je zaista super stvar. Prije svega sam se obradovala zato kad sam vidjela da nije na struju, što znači možeš ga staviti gdje hoćeš. U suštini jel samo na tu bocu iza. Molim ljubavi. Šta si radio? Ok, stigli smo kući, isprobali smo poklon, sada napravim večeru. Meša još uvijek nije došao, mi smo prije reda isprobali, da kažem, njegov poklon. Iako sam ja njemu slikala, on je, da kažem, znatiželjan. Ja sam isto kad znam da je neko nešto kupio, ajde. Daj, pokaži. Iako vam mogu reći da sam od jutros na nogama i zaista sam prije osoba koja može baš puno da funkcioniši, a već sam umorna. Idem da napravim večeru i to ćemo malo snimiti. Moram raspremiti suđe. Jer danas kad sam pravila kolača, mašina mi je bila puna. Imali smo neki termin koji se otkazao, pa ga ponovo nismo imali. Tako da smo Dar i ja zaista fino vremena proveli vani, družili se i zabirali zajedno poklon. I ajde, evo bi dosta priče. I sad kad sam zagledala ovo, vidjela sam da sam tu danas kolačima hauščić napravila.